Ima li probleme na ozimim kulturama s obzirom da imamo i snega i debelog minusa? Da. Pa znate šta, što se tiče samog formiranja snežopokrivača, on će u svakom slučaju dobro uticati na naše ove jesenje useve. Što se tiče pšenice, same ne i uopšte pšenice, nego uopšte tih jesenjih useva koje su zasejane u 2016. godini, možemo reći da se vratimo par meseci unazad, da se setva opšte tih ozimih kultura prolongirala, tako da smo imali setvu pšenice od sredine oktobra pa čak do kraja novembra. Pšenice koje su zasejane u optimalnom roku, pošto znamo da je optimalni rok od 5. do 25. oktobra, te pšenice se trenutno nalaze u fazi bokora, imaju dobro razvijen korenov sistem i ovaj minus neće mnogo uticati na njih. Međutim, imamo onu drugu stvar da su pšenice zasejane i da kraj novembra, koje su tek u fazi ponika, koji imaju slabo razvijen slab korenov sistem, tako da je kod tih pšenica već bi bio problem da minus 20 utiče na to. Međutim, formiranjem ovih prvih dana januara došlo do formiranja snežnog pokrivača, tako da snežni pokrivač nije bio nešto velike, ali u svakom slučaju je bio jako povoljan da zaštiti od tih niskih temperatura. Zašto? Sneg predstavlja jedan temperaturnog izolatora, tako da te temperature koje su na teritoriji opštine Smederevska Palanka bile čak i do minus 20, nisu nepovoljno uticali na pšenicu i nadamo se da će po najavi meteorologa imati još zimskog ovog snežnog pokrivača, tako da naše pšenice će u sad nekoj bliskom vremenu biti zaštićene od tih jakih mraževa. E sada, kada taj sneg spadne i kada opet budu temperature znatno ispod nula, a meteorolozi ih najavljuju i za naredni period, još uvek je zima, koliko su to temperaturne vrednosti koje su izdržljive za pšenicu koja je zasijana u tom optimalnom roku i kada jednostavno ne može doći do propadanja? Pa vidite, što se tiče, to je opet individualno od parcele do parcele. Međutim, kod pšenice koje su zasejane u optimalnom roku, možemo slobodno reći da oni mogu izdržati temperature do minus 20 stepeni Celzijusa i bez snežnog pokrivača. Što se tiče uopšte pokrivača, tu mogu biti i mnogo veće temperature, međutim, naš klimat, to nije ni svakidašnje da imamo neke temperature od minus 30 koje bi već bile komne za pšenicu. Znači, slobodno možemo reći da temperature od minus 15 do minus 20 neće nepovoljno uticati na pšenicu. Svakako stvorit će se i nove količine vlage u zemljištu, što će dobro doći pšenici, ali ono što treba da se uradi kada krenu topli dan je to prihranjivanje pšenice, je li tako? Nakon snega. Tako je. Izlaskom uopšte iz zimskog perioda pšenica je dosta izmorena, iako je bila u dobroj kondiciji pre samog ulaska u ove niske temperature, mi bi trebali pšenicu prehraniti azotnim đubrivom, da se daje neka količina hrane gde koja će pogurati dalje pšenicu da se ona što bolje razvije. Međutim, još je rano pričati o tome, neke opisa, da kažem, preporuke, nisu to preporuke, nego idealno vreme za i neko start sa prihranom pšenice treba biti možda krajem februara, početkom marta meseca. O tome ću vam pričati kad bude bilo vreme u svakom slučaju. E sad, govorili smo o kasnoj setvi ozimih kultura, kasnilo se i sa zimskim oranjem, ima određenih parcela gde ta agrotehnička mera nije realizovana. Tako je. Nažalost, kod naših poljoprivrednih proizvođača imali smo i te nepovoljne vremenske uslove gde se samo prolongirala i setva pšenice, samim tim se prolongiralo i to zimsko oranje. Jedna od osnovnih mera da bi mi očekivali neki dobar prinos, u svakom slučaju treba i izvršiti to u osnovnu obradu, to je jesenje oranje u nekim periodu novembra meseca do sredine decembra, da bi to oranje moglo da zakače i ove niske temperature, bi došlo do izmrzavanja i da bi se što više rastresao taj ornični sloj, da bi lakše se ušlo u pripremu i samu setvu prolećnih kultura. Oranje ko oranje, kažem vam, na nekim određenim površinama je završeno i to oranja posle ovih snežnih padavina i imaće dosta vlage, tako da naši poljoprivredni proizvođači bi već prvih lepim danima trebali da uđu u zatvaranje zimske brazde, da bi se ta vlaga sačuvala i da bi naši prolećna setva se izvršila uspešno. Kakva je situacija kada je voće u pitanju? Da li tu ima problema? Da li ove niske temperature i sneg mogu da oštete plod i
možda ono što nas očekuje u narednom periodu? Pa vidite, što se tiče samog voćarstva, možemo i voćne kulture, kažemo da to ne bi trebalo biti nekih većih oštećenja. Mi nismo imali neke što velike mraževe da bih mogli da utiču na samu biljku. Naši poljoprivredni proizvođači koji imaju ozbiljnije površine pod voćem, oni su već ušli u tu zimsku rezidbu. Jedan deo površina je čak i orezan, međutim, zbog ovih nepovoljnih vremenskih uslova to je prekinuto, tako da se nadamo da već nekim lepim danima i čim naši poljoprivredni proizvođači mogu da uđu na svoje parcele, će se nastaviti i ta rezidba. I ovo je period godine kada povrtari rade u svojim plastenicima, veliki je minus, ima snega. Kakva je situacija, kakva je poruka za povrtare koji imaju salatu? Pre svega se na to odnosi. Salata u svakom slučaju, da, ona se trenutno nalazi jedina u proizvodnji, plasteničkoj ili stakleničkoj. U svakom slučaju ni ove temperature neće povoljno uticati na nju, tako da će naši poljoprivredni proizvođači u svakom slučaju morati dogrevati svoje plastenike ili staklenike da bi se ta proizvodnja dalje nastavila. U svakom slučaju neće to biti dobro po džep naših proizvođača, salata će izaći onako kako bi trebala da izađe. I o tome može toliko da kažemo da se dolazi do postavljanja toplih leja, gde su naši poljoprivredni proizvođači verovatno koji ulaze u neku malo raniju setvu već i zaseli svoje semena, tako da je što se tiče povrtara stabilna stvar i da nećemo imati problema kod te povrtarske proizvodnje. No, godina je tek na početku, vidjet ćemo šta nam donosi poljoprivredna godina i što se vremenskih prilika tiče i useva, kako će odelevati, da li će biti visokih temperatura, da li će biti padavina, no sve to ostaje na vremenu. Po najavi naših meteorologa vidim da ćemo imati još snega, najavljuje se, opet ste malo pre i vi pomenuli da ćemo još neki izvesni period imati temperature koje će biti u minusu, to našim usevima za sad, kažem vam, ne smeta, pa ćemo vidjeti za dalje.